Ljudi, dobrodošli u novi live stream, znači ludi smo. Bro, sam kod kuće, odmah lud. Šta? Znači, igrat ćemo Fortnite solos, ili možda duos, ili možda squads. Ne, ne, squads nećemo, bro, bro. Danas igramo opušteno s default skinom, samo da vidimo koji ćemo backbling, pa da naravno ovaj za koji sam se juče oznojio. Da bi uzeo bravo, bravo, znoj se za backbling. Znači, novi bundle je u shopu. Tako da, idemo da pokidamo ove solo game-ove. U jole igra. Čekajte, da li ćemo da clickbaitamo? Aha, on igra s duos. Okej, Krampus je u shopu. Ali nisam teo njega da stavim na thumbnail, komu jebe mater. Pošto su bitnije stvari u shopu, malo mi je prljavo ovo. Gde mi stoji miš? Bravo, bravo. Idemo. Znači, idemo odmah solo. Nema, znači, ni zagrevanja, ni govana, ni sranja. Odmah solo. A da imamo vinove. Kako to ide. Profile 2. Pogledajte top 10. Znači, ovo je, ja ne znam, znači, ima li neko gori procenat vinova. 2, 2, 1. Ok, i tamo, ok, znači, 5, 9 vinova. Lajkujte livestream, obavezno, znači, odmah. Da, što pre, ako možemo da uđemo uopšte u recommended. Bravo, uđe u recommended, gledajte 6 ljudi, šta? Znači, ja sam zadovoljan koliko god me gleda, a presrećan sam što me gledate. Znači, hvala svima koji gledaju live streamove i prate. I lajkuju, znači kad kažem da lajkuju, a takvih nema, zašto je 0 lajkova, bravo, bravo. Tako da, eto. Oho, ima jedan lajk, to sam ja, šta? Da. To sam ja, taj jedan like, bravo. Planiram da kupim V-Bucks, ali ne znam, nemam za sad pare na PayPal, tako da ako neko ima možda da donira pare na PayPal, da mogu da kupim V-Bucks-e. Znači, ko hoće, nek donira za V-Bucks-e, bravo, bravo, nema za V-Bucks, a hoće da kupi. Gde idemo? Shifty, znači prvi game odmah Shifty, komu jebe mater. Da vas pozdravljam sve u chatu, pišite nešto, znači pozdravljam. Sada komentari u chatu, brzo, brzo, ajmo. Pozdrav za Jović, Ynović, može li se uzeti free preko Xboxa? Nemam pojma da li može, iskreno ja nisam uzeo, tako da eto, a volao bi jako da imam tog Red Knighta. Bi samo Red Knighta bi iskreno volao, ova su dva kurca. Mislim, uzao bi od Low Rangera krila i stavio na Red Knighta i to bi bila top kombinacija. Samo se nadam da ovdje ima puški. Ne samo ovaj kurac. Okej. Ništa ljudi, inače, kako je kod vas? Oni tamo se pucaju. Ne, sam se sebe zajebao. Oni lik ima pump, tako da sam najebao. To jest nisam najebao skroz. Što više healtha se napunim samo. To pumpa, nije samo... Šta mi daje ovaj? Znači imate sliku bundla, volao bih, znači Red Knighta i tog pacovskog. Volao bih tog Red Knighta i da, znači, sam loš. Ljudi, moram se mjuta momenat samo.
Možemo da vratimo mikrofon, ovo da vam smanji malo, pošto je preglasan fort. Morao sam da umenem što mi je zvonio telefon, ono iskreno, u 11 gleda, hvala svima koji gledaju puno. Lajkujte livestream ljudi, znači ne znam šta čekate. Iskreno, znači lajkujte livestream. Umro, morao sam umreti od ovog lika, jebi ga, zvonio mi je telefon i onda gledao sam u njega i onda nisam znao šta da radim. Ali sam im se ipak javio, bravo, bravo, jako teška odluka. Znači, inače ove slušalice koje imam, Party Invite from Alex, to ćemo da odbiti, to neću sad da igram. Pošto igram Solos, Reject. Jole, jel, s kim on igra? Da, on igra s Duos. Ljudi, lajkujte livestream, ostavite neku donaciju, znači da bih kupio V-Box i da ne budu sranje streamovi sa default skinovima, pošto ovi Battle Pass skinovi, ja ne znam, brate, či pre bi nosio default. Tako da, eto, ko ima nek donira, donira, znači imate prvi link u deskripciji za donacije, tako da, eto, kupimo bar 13.000 V-Bucks, nađem nekog lika koji neće me skama, kupim V-Bucks i onda bar neki skin da imam. Bude bolje za stream, ozbiljno, tako da. A dobro, ljudi, bio nam je prvi game, tako da ono nije sve odno ni bitno. Mislio sam da probam da naučim drugačije da držim miš dok koristim SMG. Ali ne ide mi nešto, ono sve jedno mi je, bukvalno. Teško je, jako mi teško ide pucanje sa SMG-em. Nemam pojma, mnogo mašim. Znači mnogo mašim. Ali dobro, ne veze, znači pozdrav svih 8 koji gledaju, najveći kraljevi. A znate koji su još veći, pa ovi što su lajkovali, bravo. Da, promenio mi se jezik. Evo sad više engleski. Pošto nekad mi se promeni jezik i equals mi ne rade. I ne radi mi također ovo sranje, kako se zove. Ne radi mi equals, ne radi mi stepenice koje su mi na y-u i tako dalje. Neke još stvari. Ali ne znam, znači. Bićemo default, znači s ovim pozdrav za Adu. Ado, obavezno ostavi like na livestream. Pozdrav za Nemketa i pozdrav za Jovića. Oni su se javili u chatu. Pozdrav za Vulu. I to budalo. Gdje je ovaj bre? Au druže, kad ja moram njega na daljinu, ujene seri brate. Kad ja njega moram na daljinu s ovim govnima. Neki slurp nešto bi mi bilo dobro. Medkitat ćemo se. Ja sam njega SMG-em, brate, on mene skarom. Počet ću skarom da pucam na blizinu, pošto ono... Ne isplati mi se više ni ovaj SMG, pošto mnogo mašim. Ali sam sad dao 2-3 glave, onako, dobre. Iskreno, probao sam mnogo rezolucija. Ali nijedna nije bila dobra kao ova, ali to ozbiljno sad kažem, pošto... Ovo ja mislim da najduže nosim jednu istu rezoluciju. Kako aktivno igram. Mislim, pre sam imao ono igra na native, ono nisam znao da promenim rezoluciju. Sad držim ovu. Jer mi je baš onako dobra. Mogu bi ja ovdje lako da umrem, pošto nemam ni shield, nemam ništa. Plodelik, ne, ali ima plava pumpa. Evo ga, Big Shield, hvala Bogu. Čekat ću malo da vidim, ću naći minije. Napišite još nešto u chatu. Brate, najradi bi uzao ovaj pištolj, ali ozbiljno. Uzet ću ga. Malo snim na blizinu, ozbiljno. Zato što, brate, smara me ovaj SMG mnogo. Mnogo mašim, ali uz ovaj pištolj s njim mnogo bolje pucam. Pogađam jako češće. Daje dobar damage. Debra, jel moguće ovo? Ali aj ozbiljno. Ovo debil jebote. Koji kurac. Ko mrzimo ovako kad umrem onako kao random najgori. Nisam ni primetio prvo da me puca. Prvi put kad me pogodio tek sam onda skonto. Prekasno. Da sam popao big preživeo bi. I onda bi mogao da popam tamo i ne daš ovaj jedan i lagano bi.
Evo ga daily challenge, assault rifle eliminations, dobro, to bi mogao da prođem. Za ovo govno, za ovo govnara, znači još jedan za ovo i onda ću ovo da koristim, pošto bolje je od defaulta. 8 gleda pozdrav sve koji, 9 gleda pozdrav, pozdrav za Almina. Pozdrav sve koji gledaju. A to je to kad igraš nezagrejan druže, još na streamu. 10 gleda, to volim kad vidim bar da 10 gleda. To mi se sviđa, ovo je novi ugao kamere, inače najbolji ugao do sad, pošto sve se lepo vidi. Ne vide se neki, na primjer, kad bi prošle, mislim ne mogu da im prođe ovdje kod prozora, ali opet. VTF pozdrav za sve koji gledaju. Znači, kliknite svi zvonce, obavezno da, znači da svaki stream nas bude bar 10. Na svaki stream nas bude barem 10, mislim ono glupo je, pozdrav za Rangeha. Da na svaki stream bude bar 10. Ono glupo je kad gleda manje od 10, ozbiljno. Glupo je kad ima manje od 10, mislim dobro i 9 je okej, ali ono manje od 9 je malo. Ne znam, ne može se uzme free ono sranje. Opet ponavljam. Neću da baciti, ali ne mogao bi da bani hopam. Tačno do tog sranja. Ne, ne seri. Dobro, bani hop. Možda ovo je još pametnije, brate, on je na jelci. Tj. Nije. Ovo sve brzo mora se luta. Najgore vam je kad ste na ovoj, kod ove jelke, pošto ne vidite ništa. To je to, znači morate što pre se sortirati, jer ovo mesto je, znači, džungla. Kakav je kvalitet live-a, pišite vas osim što ga. Nagrađu, ne mogu da kupim V-Bucks-e, piše mi nešto, sorry, but your account is blocked. Brate, nikad nisam kupao V-Bucks, znači bukvalno nikad nisam kupao V-Bucks. Tako da ne znam, to bi mogao da pitaš nekog drugog. Vraćamo se po ovaj Rift to go kasnije ako pobijem sve. Ako me ubija neko, jebi ga. To je to, sad mogu bar lepo fight. Moram da naučim da je ekonomičnije buildom, ja čim krenem sa ovim 90-ima i ovim sranjima. On je ovdje sad prošao. A ne seri, kako ga nisam pogodio? Sam ga bar pogodio. Nisam ga pogodio, uu jebote usrame. Moraš napraviti novi AC, evo vidiš kaže ti ovaj Rangeh. Prvi su gameovi, ljudi opušteno, znate znači kako će biti kasnije, tako da, znate da će biti profesionalno i polako. Kad se dobija neki pikeks nešto? Ovo govno od pikeksa druže, nema gore. Evo ga. Da, to je to, odličan pikeks. Njega ćemo koristiti uskoro. Telefon prestane samo da mi se punja, što je sranje punjač. Bro, gubi energiju, a stavio da se telefon puni. Koliko si lošao, jebi ga, brate. Kako sam sad poduo, brate, lik mi je skinuo, stoji nešto. Heavy-em, ali dobro, brate, nisam imao ni shield, naposam ga ludački. Ludački je u igrici. Bro, dobro, fora. WTF. Ne znam više ni gdje da idemo, ozbiljno ostao sam bez ideja, brate. Idem
Meksiko. Zakačiću žičaru. Znači ne znam da pričam, bravo. Kodem u Meksiko, kačim žičaru jedno 170%. Mislim, to se neće desiti ovaj put, zašto sad pametno skačem. Pametno skače, zakači, evo je žičara ovde. Moram sa strane, brate. Mislim, dobro, sve jedno ja ne bi zakačio, ali ono, ne, glup sam. Nisam trebao ovde da idem preko planine, pošto onda je lakše da detektuje najnižu tačku i onda me sjebe samo. Ne, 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 kako, kako sad ovde da ne zakačim nijedno? Fuck. Shit, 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 shit. Zato što se žičara je najveći zlo ikad dodat u igrici. Odlično. Šta li sve ja sad ovde dobije? Tamo dole nikog. Pump, ne seri. To legendary. Nije legendary, nego epic. Šta radim bre, ja sam ja normalan. Nema nikoga ovde, to je to. Top. Sad što pre pijem shield, pošto ne, neću stano više da umirem na sranje načine. To je to, braćo. Full shield. Legi pump. Imam i mini jedan. Top. Bravo, edita. Sedmog puta uspe. Bravo, ping 52.000, ode Telekom Srbija, jebat ću mu sad mamu. Sjeba sam, bravo. Daj vino je ovaj game, evo za tebe brat. Tako sam jednom, kad je Paša bio, i rekao je daću ti moj account sezona 3, ako vinaš ovaj game, pošto sam baš loše gameove tad igrao. Samo sam vidio taj game i on, ono, nije mi dao još uvijek account, tako da, svi hate na Pašu, bravo, bravo, uzmi RPG, neću, brate, to da koristim, kancer mi je to. Ja kad zaboravim, ja kad imam to, ja se uplašim, neću to da koristim, da se ne bi sam sebe sjebao. Nego, mogo bih ja polako, imam ja dobre stvari, mogo bi polako da idem, brate, odavde. Ne, jedino neki SMG nešto, neki čepovi, neki nešto, nemam pojma. To je to. Sad gdje je ona i ovdje bi trebalo da je ovo govno. Ne! Šta radim ja? Nisam probao streamat na baki kanalu što je glupo. Ozbiljno je glupo, brate. Rano sam krenuo u zonu. Bravo, gubi health-e da bi se vrtao kao Tfue. To jest ne Tfue. Ovdje neka pusnjava, bato. Mogao bi bato to da kline, ne? Ovdje je jedino sranje kod ovog ATV-a, to što nema šta da se spasete. Ne ovdje. Sad ćete vidjeti kako kamikaza igra, gotovo, znači kamikaza.
gotovo kamikaza, bra. Kamikaza preživa. Gde ima živa kamikaza? Pa dok ne izvrši misiju. Dok ne izvrši misiju za Ruse. WTF misija za Ruse. Kamikaze, a misija za Ruse, bra. Ne znam šta pričam. Važno imam 50 pinga, bravo. Kakav divljački edit. Divljački plus neuspeli. Hoću neki fight nešto, ovo je dosadno, brate. Ozbiljno. Nisam pukao iz puške, bukvalno, ni iz pištolja, ni iz čega ovaj game, hoću da se pucam jednostavno s ljudima. To mi je želja. Sad imam dovoljno materijala za jedan puc, dobar. Ovdje ako nema nikog, ja skinem gaće na streamu, bravo. Da li je moguće da ovo nije? Da se čuje moji koraci, koje sranje. Tamo je neko luta. Koji parip onaj čovjek? WTF parip, ne znam šta to znači. Bravo. Kako ću ja slatko da umrem od ovog lika? To je to, padni. Desi su. Kako je moguće, brate? Koliko mi je dao? Koliko mi je dao, brate? Jebo mater svoju u pizdu. Ćao, Dinke. Koji kurac, brate, više s ovima? A majke mi više. Mi kurcam od igrice, brate. Jebote, više. Ne mogu da verujem, brate, koji je ovo kurac. Bre, dam mu 75, dam mu 19, koliko više healtha ima. Jebote, pogodim, kako može, ako pogodiš diglom od gore, kako može da to ne bude glava te, bra? To mi nije jasno, bio sam skoro 90 stepeni iznad njega. To ne može da bude, to je jednostavna matematika normalna, brat. Ne može da ne bude glava. Koji kurac, bre. Još čekam lika gdje je debil, krije mi se tu nešto kao retar neki na zahoda, bre. Jebo sam u mamu, bre, u pizdu. Eto, rage. Rage. Kurac. Koji bre kurac više s ovom igricom. Ova kurcata puška ne može da pogodi lika. Gle. Izblumala bi i više da može. Da. Da. Najgora igrica, najgora puška na svetu, evo. Jednom je pogodio, a 7 metaka ispali u kur... Ja, bože... Lajkujte livestream, ljudi, nemam pojma šta da vam kažem. Ovo su rage prvih par gamea, jedno 5-6 i onda idemo normalno. Znači, streamamo do 6 i do više od 6. 6 i 15, nadam se. Tako da, eto, dok se ne vrate ovi kući, ovi hajvani. Do tada, ljudi, opis... Prvi link donate, streamlabs.com/nakić za da se kupe V-Bucksi, bravo, za da se kupe V-Bucksi. Donate, 25 dolara su 13.500, 25 do 35 dolara su 13.500, tako da donirajte ukoliko želite da nemam ovaj kurati default skin. I ovaj pickaxe koji ne vredi kurčini.
Dobio si iz Battle Passa, a ne vredi ni 20 V-Bucksa. Ali je bolje od defaulta. Default, brate, znači nikom živom ne bi preporučio da koristi. Jer je to tek pickaxe opasan. Evo ga, ajmo sad sljedeći rage. Sad ćemo da nalazimo svakakve stvari, ljudi. Burstove, kurčine. Evo ga, zeleni burst, ajmo sad famas. Može famas, može. Dobra je to puška, ne žalim se ja. Tako ljudi, tako ide ovaj stream, šta vam kažem. Nije family friendly ovaj kanal. Kao što ste mogli da čujete iz priloženog. Osnovno kad sam sam u kući, kad nisam sam nije lepo psovati pred odlasim osobama. Tako da možda i nekad bude family friendly, znači pisat će na streamu koji je family friendly, koji nije. Ovaj nije definitivno family friendly, tako da nemate to u nazivu. Mislim, ni za jedan stream ne mogu da garantujem da je family friendly ako umrem, ali... Oho, pa skopan je jar, drugi najgori. Posle bursta, zasluženo drugo mesto. Ali dobro, mnogo se potrudio Epic Games da ga napravi ovako loše. Oho, oho. Odakle si su? Ajmo, ajmo! Ajmo Battlefield 1. Nova verzija u Fortnite obliku. Odakle puca brana sisa? Taj čovjek neki čepove 100% krije, ja ne znam brate, znači ne vidim ga. Krije se u čepovima. Ne znam ni odakle puca, ali puca, to je bitno. Daj da zamenim bre ovo govno što pre. Daj mi barem sivije jar to. Znači... Ozbiljno nemam ni jedno drvo. Koliko sam najgori igrač. Bravo, edi tu i dok padaš i umreš. Čekaj da čitamo chat. Kurceta, pa da, to je posljednja poruka. Toliko aktivne gledalce. Bravo, bravo, gledalci aktivni. Ne moram da čitam chat kad znam da tu nema ništa. Dobro je, sad ću sljedeći put treba lik sa zelenom pumpom da me pogodi i da mi da 160. Iako imam ljubičastu pumku, ja sam dao 42! 42 cela damage-a, ljudi, nevjerovatno. Kako to je, gde to ima, brate, 42 damage-a, to je... To je trebalo da zabeležim, brate, za rekord, najveći damage pumpom ikada. Kad ni nemaš gledalce, bro, nemam gledalce, tražim poruke u chatu, pa da jedino da ih sam pišem, šta? Bro, pucaj, umjesto da rušiš. Kao normalan čovjek. Nemaš gledalce, bro, bro. Najgledaniji stream na Balkanu, on kaže nema gledalce, pa ko ima onda? Vidite, čak me 7 gleda. Mislim, svaki čas vama svima koji gledate ovo. Koliko sam ja retardiran čovjek. Ali dobro je kvalitet streama, bakar ako ništa, može se gleda. E, turret. Šta mi što ću da iskoristim turret, naravno da ne. Jedan win do 10, taj jebote. Pa mogu, brate, ali nisu to winovi, ono... Probat ćemo da winamo ovaj stream, ali ako dobijemo burstove kurče, onda ako dobijemo ove kurate, kako se zovu, kuriboje, onda će da bude 100 winova, a ne 10 ili 0. Šta sad evo, to je sad ja uzmem win sa jednim killom i šta, ja sad uspeo, ne. Meni je tu da se fajtam cilj. Sad sam čitao lektiru, bravo prokleta avlija, šta? Šalim se, nisam čitao lektiru, uzeo opušteno.rs. Napišite najbolji sajt ako hoćete prepričane lektire. Da ne morate da čitate cele.
Kuriboje, pa da, Kuriboje, znači Yugi u Fortniteu, stavi dole pod zemljom pod. Debra, šta je ovo, Burki? Kakav je ovo ping, čep neki nešto? Znači, nije ping sranje. Mislim, ping je govno. Ali, nema škole sutra. Bravo, bravo, sutra u školu prepodne. Bravo, radi ki. Nemoj ti da trčeš, buraz, neka. Drži me, ctrl, ono, nema veze. Ne moraš. Ako te mrzi već, Burki, polako će vam i to. Tenane, hodamo. Ko ne zna da igra? Aha, momci moji, nemate vi pojma o Fortniteu. Ste sad vidjeli demonstraciju sile, znači... Kao što vidite, radi mi internet. Da. Bravo, bravo, internet u tri pičke materine otišao. Jebo sam u majku u pizdu. Znači, telo je da se stavi inače, ljudi. Telo je, Burki, ali ja nisam hteo. Ja sam kliknuo desni klik, brate, znači... Kao... Ne znam, nećemo da komentarišemo ovo što sad desilo, jedino da se smanji malo bitrate i da se počne stream ponovo, pošto od ovoga nema ništa. Koliko sam stavio bitrate, čoveče? Sam nabio jedno 6000 sigurno. Uff, 6000, sad ćemo stavimo 5000 i dolazimo, znači, apply, ok. Evo ga ljudi, došli smo, znači, u 1000 manjem bitrate-u, vrlo opasno. Sad je 5000, pijo, bože. Šta će to biti? Ne mogu da verujem, a ljudi, znači, objasnite mi meni kako se ono desilo. Znači, stavljam, klikćem desni klik, znači, bukvalno gledao sam stream moj, znači, čuje se svaki klik, bukvalno, koji napravim. Vidio ovu blumčinu tek, druže, ovo nije normalna puška. Pogledaj ovo, ja gađam ovog, druže, pogledam onog tamo, koliko bluma. Bože... Znači, džaba snipe, džaba sve, a lepo sam ga pogodio, onako, baš, baš proizvoljno i željeno. Tako da ne serem ja više. Znači, ne idemo u Dusty. U Dusty, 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 najbolje mjesto, druže. Možda ću ja taj duo ili squad win, boli me kurac, bre. Igram solo kao retard, igram s Joletom malo, neki win, nešto. E, ljudi, inače s Joletom, znači, kako sad nismo uzeli taj win, jednostavno igrali smo duos i sad pošto moj čale bio malo pod rageom, ne znam kako da vam objasnim, i on je znači počeo se dera na mene i na moju sestru, nemam pojma zašto, nešto zbog fiksnog telefona bila, otkud znam, nešto sam sjebao. I on, brate, ja sam muto, nisam znao da sam se muto, ostali smo 2 na 1 inače, tako da... Šta možete da se pogledajte desilo, pa nisam sam muto, bravo, bravo, mutej se. Rska. Dozmo ove vrepove. Kako je ovo kurati bik, šta je ovo? Supresan i skar. Sad moram samo iz zasede, znači. Vrlo sakriveno i ko sisa. Brate, jel, ajde, znači, ja ne mogu da verujem koji je ovo bloom, brate. Ozbiljno, znači, to 3 hita, to je moralo da bude hit, bukvalno, znači, nema gde da ide drugde. Sad ću bacim ovu pernicu, vidite, tamo sad, pičku materinu, eto, na pod sam bacio. Eto, na podu pernica, sad će možda biti bolje. Uf, dobar, ovaj pickaxe, brate.
Ne vredi. Znači, kao što vidite, stream ide ozbiljno. Šta mi se očuje sad? LOL. Pa da. Znači, LOL. Nisam ja to tada, ne? Kako volim kad mi je muški skin ovaj default. Presrećno se osjećam što igram Fortnite. Tek ovu preciznost ljudi, to ja vam ne mogu da opišem. To je tek neopisiva sranja. Ćao mezeni, vidi ga ovaj domix. Ten ten ten, 6 gleda, bravo bravo 6. Bokšta ne, duo igram solos. I malo sam već pod rage-om, tako da ne znam koliko će još, ne garantujem koliko će ovaj stream još da traje. Može jako brzo da se završi, ako se desi još neka eksplicitna situacija. Vrlo lako može da se završi stream samo od sebe. Ne garantujem, znači za trajanje ovog streama ne garantujem. Kupio sam bundle, hoću da ti dam mat za stream. Ajde daj brate, ono, da napravim neki YouTube account čisto. Da ono, mogu da, ovaj, kako se zove, ajde bogati, znači da ima bar neki kupljeni skin taj account što bi mi dao bogati. Eto, popušio. Eto. A potrudio se, znači, ko čovek. Ovo sad moraju glave da budu, pošto ovo govno od puške, to svi znamo. Kako me nervira bre više ova puška. Ajde daj mi negde, nemam pojma. Ne znam šta da radi više. Koji je svoj main? Gde si kupio bundle, bogati? Pa čekaj, na čemu ćeš ti da igraš, druže? A ne, misliš samo za ovaj jedan stream? A ne, vidiš da ne vredi kurcu, druže. Umiren ko retard. E bra, šta se dešava? What the fuck? Ne znam, brat. Opušten, sad ćemo mi da gasimo stream, ne treba mi akaunt. Smara me, ovo ozbiljno. Lajkujte samo livestream i to je to, da uzmem bundle, pa uzmi brate ako imaš para. Ja nemam para, iskreno. Nemam na PayPalu ništa. Donacije nema. Kurac.
Gde je shotgun? Ja, ima li sam ovaj kurac shotgun? Znam se da smo nas trojica jedini koji su bili ovdje. Ozbiljno je. Kako ja sad odbijem tu ponudu ozbiljno? Ne, ne znam način. Jako sam zahvalan na poklonima, je. Da, imat ću i više nego što mi treba. Do jaje. Devetnaest. Da. Dobar, ajde, neću sad da bacim moj burst. Jebo moja mater. Neću sad uzeti SMG, ne pada mi na pamet. Neko sara koji upgrade, ozbiljno. Sluči da ga sjebem, znači iako mi ništa nije uradio, jer to meni juče jako često dešavalo. Burki, idemo džir. Sada će bur razreda džira ova sranja. A dobro, nije ovo loše toliko. Ide dosta brže od čoveka, ozbiljno. Brže od svake zone. Zašto me je bacilo? Morat će se. Sam mogu najebat. Давай, мой мой. Граплера сейчас.
kako sam glup. Ne, ne, ne. Altep. Alt tab.